Jedan od najčešćih konzumiranih lekova na svetu, paracetamol, mogao bi da ima jedno čudno, neželjeno dejstvo, tvrde američki istraživači. Oni koji ga piju skloniji su rizičnom ponašanju, opušteniji i manje empatični. Može li se ovakvim istraživanjima verovati? Da li bi trebalo da prestanemo da pijemo paracetamol? To se proverava naša Milica. Milice, šta kažu farmaceuti? Bojana, evo upravo ćemo postaviti sva ta pitanja. Moja sagovornica je Tanja Ćirović, ona je farmaceutkinja. Dobro jutro. Evo, američki istraživači su radili jedno istraživanje o paracetamolu, pa su nas sve zabrinuli. Može li se takvim istraživanjima uopšte verovati? Imamo li razloga da prestanemo da pijemo paracetamol koji se, ja mislim, svakodnevno koristi bar neko u kući? Malo su nas bacili u razmišljanje, ali svakako, znači, paracetamol je jedan od najbezbednijih lekova na tržištu koje koriste bezbedno i trudnice, i dojilje, i deca, naravno u određenoj dozi koja je namenjena za godište. Tako da nema nikakvog razloga da se taj lek prekine da upotrebljavati ili da se populacija zabrine za njegovu upotrebu. Znači, to je, da kažem, različiti dijapazon bolova, znači i temperature, gde on ima zaista bezbedan profil i našao je svoje mesto na tržištu. Da li možda bi trebalo da obratimo pažnju na dozu, jer oni kada su radili istraživanje su rekli u nekim većim dozama u dužem vremenskom periodu? Naravno, kao i za svaki lek koji je lek u određenoj dozi, u drugoj većoj dozi postaje toksičan. Tako je slučaj i sa paracetamolom. 4 grama paracetamola bi u njegovom slučaju bila hepatotoksična, tako da se ne bi smela prekoračiti ta dnevna doza. Znači, doza od 500 mg se može upotrebljavati maksimum 4 puta na dan. Odnosno, mora na svakih 6 sati da se koriste dve tabletice i to bi bila, da kažem, ta ukupna doza. Da zaključimo, u tom slučaju je bezbedan. Apsolutno bezbedan i, da kažem, 4 sata mora proći vremenski period između dve doze, da kažem, da je najmanji bezbedan. Hvala vam, Tanja, što ste... Pardon, srušit ću ovde u apoteci nešto, Bojana, evo, nadam se da smo razjasnili našim gledaocima ovu temu. Naravno, ne treba svakako na svoju ruku piti lekove, ali onda kada je potrebno, paracetamol je bezbedan, sudeći po našim farmaceutima.